Dobar dan svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Pogledajte, ovdje smo sjajni u Ranč Legenda, ovdje, pogledajte ovdje, početak Obrenovačkog druma, BB, bez broja, uživajte, dođite, uživajte. I sjajna klopa, odlična muzika, dobro društvo i jelo, pogledajte ovdje iz Bakine kujine i sve što nema nigde u Beogradu, naćete u Legendi. Ko jednom ovdje dođe, rado se vraća ovaj. Rekom ostane morači, moj se korak samo čuje. Noćas kasno, stari zlatar bur me kuje. Ej, mostovina, morači, vi spajate rastavljene. Recite mi, da li će sudba sastaviti nju i mene? Će sudba sastaviti nju i mene. Preko brda Ljubovića rujna zora javlja meni. Ko nekad kraj ribnice šetat ćemo zagrljeni. Ej, mostovina, morači, vi spajate rastavljene. Recite mi, da li će sudba sudba sastaviti nju i mene. Hladan vjetar sa gorice kao druga trijezni mene. Mi šapnu naći ćemo dio sreće izgubljene. Ej, mostovina, morači, vi spajate rastavljene. Recite mi, da li će sudba sastaviti nju
često dva, zastaviti nju i mene. Evo, vidjeli ste, ovo je snimak iz 2010. godine, Skadarlija, Velika Skadarlija, svira nam Mića, ko to tamo peva, orkestar, to je bio Batina proslava, godišnjica, evo sad ovdje nasljednik. Nasljednik samo nije na filmu, normalno, nego je u advokaturi, normalno. Miljko, dobro mi došao. Hvala na pozivu, uvijek je zadovoljstvo biti u tvom društvu i gledati tvoje divne emisije. Drago mi, ovo je sa Batine. Napravljena je 25. odmah poslije njegove smrti, 25. maja. Znači još jedna divna uspomena. 2016. Hvala najlepše. Mislim što napravio kad je on gostovao. Šteta što nije mogao, evo ja se sinom čuo Dragoslavom Ladićem, nije mogao, ne može da on ide. On je rekao će mi se javiti ako on bude bolje, on je... Kaže, Dragoslav, naš kum i veliki reditelj i čovjek koji je otkrio Batu kao glumca televizijskog, jer je prvi put kod njega igrao u Građanima sela Luga i posle do kraja života je radio sa njim i Bata je bio kum njegovoj deci. Ti si bio na tom krštenju? Kako ne, bio sam u onom manastiru, pa da. Tako je. To je sjajno. Zdravo mu ime kako na K je, nije. Da, ja nisam bio tad u Srbiji, da li je Koporin ili tako nešto. Tako nešto. Da. Bila mnogo, mnogo je divno ovaj manastir, baš je lepo bilo. A ovo kad sam već kod Ljenine, ima preporod zbriče knjige, ovako, izgubljena umetnost razmišljanja, ovo je malo za razmišljanje i za ono pravo jednu knjigu, ovako, evo ti ovako, da dobro vas razmišljanje. Hvala najljepše, to je ona motivacijona knjiga. Baš tako nešto. Bravo. I evo jedna ovako,
vesela knjiga o Benu Carsonu, izvolite, jedno, ovo, gospode. Ovo je, inače, Pavle Maksimović slikar, koji je, inače, slikao čuveno batinu, serijel njegovih plakata, kada je bila godišnica kultnog filma Walter Brani Sarajevo, koji su u Kini, 40 godina su svake godine za Novu godinu gledali Walter Brani Sarajevo. Tako ja je. Mislim da je bilo malo više mozga, ali nije bilo u ovoj državi. Bata bi takav bio ambasador u Kini, da, jer tamo je popularniji od svih glumaca zajedno. Od početka, što kažu, od John Wayne pa na ovamo, svi. Bata ih je sve nadmašio tada. Jeste, on je napravio to baš lepe, ove što vidite sad slike, evo pogledajte, vidjet ćete ove plakate i ove slike, to je povodom Waltera. Trudili smo se. Tako. To je bila jedna divna ideja njegova da povodom 50 godina filma Walter Brani Sarajevo napravi taj serijel u pop artu i pored tih slika, kao što ste videli, tu je jedan crtež koji je poklonio našoj porodici na prošlogodišnjem festivalu finskom u Sopotu. Tako da je to jedna draga uspomena za našu porodicu, a nadam se da će sve te slike da završe u Batinom muzeju u Koračici. To je ideja. Hvala Bogu, to je baš divno. Znači, odlučio se da tamo bude muzej. Pa evo, jedna ekskluzivna vest. Kulturni centar u Mladenovcu, znači Centar za kulturu i turizam, koji je inače osnivač Walter Festa, odlučio je da napravi jedan mali muzej, kao jednu spomen sobu u Mladenovcu, u tom svom kulturnom centru, po uzoru na muzej grupe Queen u Montreju, u Švajcarskoj, i već se uveliko rade radovi na tome. Queen je za Batu bez veze. Da. To je grupica sa još. Pogotovo u Mladenovcu. I evo sad baš rade uređenje tog prostora i eto, mi ćemo im dati kao porodica neke batine stvari, dokumenta, deo nagrada, tako da ćemo na taj način obeležiti batino prisustvo u Mladenovcu. Dobro, to je sjajno. Pa on stvarno je zaslužio muzej, mislim, muzej u sred Beograda, ali tu tamo gde je on sa svojim Lulom, mislim. E, to se sad posebno radi projekat, sad je trenutno formiranje tog organizacionog odbora koji treba da napravi feasibility plan, znači studiju rentabilnosti, da se vidi koliko će to da košta, a lokacija je već određena, to je ona osnovna škola u Koračici, koja se nalazi neposredno uz našu kuću s jedne strane, a neposredno uz crkvu sa druge strane, tako da će to biti jedna ambijentalna celina koja će biti zaokružena na taj način i to se sad krenulo vrlo aktivno od pre recimo jedno 10 dana. Pa da tu mogu, što kaže, mi to sve, ovo ja nećeš verovati, pošto ja često prolazim ispored kuće cveća, ono pa, svaki dan nećeš verovati. Najmanje ima jedan autobus koji, kogu dođe u Beogradu, po tri najviše, svi odu tamo, odu gore, hvala Bogu, setio se neko, pa prodaju čak, čuo sam i one kape pionirske, pa pionirske maramice. To je naša istorija. Pa značkice, pa CD i najlepše partizanske pesme o Titu, sve to. Dobro se setio neko da, cijelom svetu. A znaš li ti šta sam ja vidio? To ja nisam mogao da se načudim. Kad sam išao u Louvre, gledao prvi put u životu, ušao odjednom, ja naletim, gledam ono Slavija, bioskop Slavija u crno-belom snimljeno u sred Louvre. I kaže, prvi bioskop na Balkanu, i uopšte niko nije znao da je to prvi bioskop na Balkanu. Jeste, i to pripada tom arhitektonskom pravcu Art Deco-a, koji je vrlo redak bio u to vreme. I tamo su se začudili, na kraju su stavili normalno ljudi iz ovoga Louvra su stavili na kraju, začudili se znak pitanja čudinja da je taj prvi bioskop na Balkanu srušen. I umjesto njega, što je najsmešnije, napravljena garaža za kola, mislim, to je katastrofa, mislim. Jasno, neko bi to čuvao i bio bi po zaštitu spomenika kulture. Oni su stavili u Louvre, pa je to Louvre u svetskoj. Ljudi se čude, ali mi naše gluposti nikad kraja, mislim. Pa valjda ćemo se... Mi samo podumljujemo tu glupost. Valjda ćemo se opametiti ove nove generacije koje dolaze. Pa daj Bože, ja kažem, a nešto sve to sporo ide, generacije prolaze i sve živo, a ništa se ne... Da krene nešto na bolje, ja kažem, mi svoje, umjesto da čuvamo i da se ponosimo, mi se stidimo i gunja i opanaka i narodne muzike i Srbije i ne znam više čega.
Tako je. Dokle će to da ide? Pa nećemo da priznamo da smo mi seljački narod u onom najlepšem smislu te reči, u smislu te neke zdrave krvi. Ja sam prvi Živojinović koji nije rođen u Koračici, da kažemo, ali ja danas i ja i moja deca više volimo da idemo u Koračicu nego na bilo koje ekskluzivno mesto u svetu. I treba se vraćati tim svojim korenima i treba živeti u toj Šumadiji, u tim našim selima odakle potiče. Jer to je smisao života. Tu smo blizu sa godinama. Mi smo išli na, u toj, obilazili Jugoslaviju i na maturske večerima i na, to je bio deo istorije, deo geografije, obišli smo celu Jugoslaviju, no? Jeste. Uzduž i popreko. Jeste. To je predivno, a ne da idem u Grčku, Italiju, sad idem na pravilu. Ima vremena za Grčku, ali prvo svoje da upoznamo. Tako je, a imamo najlepšu ženu na svetu, onda sad kad vidim onaj reljef muka me, što su, neko je to sve srušio. Strašno. A, dobro, sad ćemo sad. Nećemo kukamo da vidimo šta ćemo. Kad si spomenuo ove autobuse i ovaj muzej gore, ovaj 25. maj ili Muzej Jugoslavije, kako se tačno zove? Sad se valjda Muzej Jugoslavije. Muzej Jugoslavije. Mog najboljeg druga iz detinjstva, sin je turistički vodič i on je vodič Kinezima. I on ima napravi celu turu po Jugoslaviji. Znači, oni dođu ovde i samo zbog Valtera odu u Sarajevo, u taj muzej Walter Brani Sarajevo, ali ja se to nadam kad napravim ovaj Batin muzej Bože zdravlje, da će tu sve biti, cela njegova karijera i ceo kontekst. To će biti baš. Jeste, bit će kako treba. Pa da, još kad bi se samo sačuvali tu, bacili tekstovi iz novine i naslovne strane. To sve pripremamo, tako je, citati Batini i privatno i iz filmova, upravo to, to je koncept. Kad sad pogledamo te partizanske formate, toliko dobro urađeno. Od muzike do scenarija. Produkcija cela, da, da. Cela je tu. Ozbiljni glumci, ozbiljni reditelji. Jeste. Kažem, samo ona scena, to svi pamte, ona scena. Iz Kozare. Iz Kozare, kad ona, nema, ide sa bajonetom. A znaš šta je interesantno? Znaš ko je taj Nemac? Taj Nemac je Branko Lustig, znači veliki holivudski producent, koji je dobio dva Oscara, jedan je za Schindlerovu listu, a drugi je za Gladijatora. Da, to je on i on je bio jako dobar prijatelj sa Veljkom Bulajićem i ja ga okrenem telefonom pre jedno 10 godina, kad smo počeli da radimo prve, da prikupljamo materijale za Batinu monografiju i onda mi on ispriča tu priču, pa kaže, ja sam taj u Kozari koji to gura, ja sam taj Nemac. Prašno. I rekao, ćete da kažete nešto u vezi Bate? On kaže, hoću, rekao, poslaćemo ekipu tu, pošto on živi u Holivudu, pošto tamo ima puno naših ljudi, od Mire Furlan pokojne, Gorana Gajića, koji je moj drug, njenog muža i tako dalje. Kaže, ne treba. Rekao, zašto? Kaže, doćete vi u Žumberak. Pa rekao, gde je Žumberak? Šta je Žumberak? Pa kaže, Žumberak je naša Koračica. Znači, to je od Zagreba, jedno 50 km ka slovenačkoj granici i mi pošaljamo ekipu, snimimo ga i on je tako to lepo objasnio tu saradnju sa Batom, a ja sam ga upoznao kao dete na snimanju filma Seljačka buna, gde je on bio glavni organizator i on je neposredno posle tog filma otišao u Holivud i ovde na ruci je imao istetoviran broj, jer je on kao beba bio u logoru i onda kad je došao u Holivud, bilo je samo dodajte mi ovu čašu, i pita ga Spielberg, pa šta vam je ovo? Pa kažete, ja sam iz logora. I Spielberg ga odmah uzme u svoj tim i tako je postao deo te vrhunske holivudske priče, jer se ljudi drže između sebe, što je apsolutno za svaku pohvalu. Pre nego što počnemo nešto i da radimo posle ove priče, mislim da je red da nazdravi. Da se nazdravi, tako je. Hvala na gostoprimstvu. Niko, živjeli. Živjeli. Želim ti puno uspeha još ovakvih lepih slika. Živjeli. Pavle. Da li se zna šta pijemo? Pijemo lepo ovo naša prava vina, srpska vina. Ušto je dobro, odlično. Prvo mora da se pojede pa se popije. Bravo. Ne ide, pa pravo. Bravo, odlično je vino. Ti znaš da ja živim u Francuskoj i imam prilike da probam najbolja vina, ali ovo je odlično vino. Odlično, sjajno. Vino istina. Vino istina. Divno. Kaže, u vinu je istina, zato pijemo vino. Tako je. Idemo dalje, a mi se podsjedim zvesta. Nekad te sad na ugledaš vrata nebeska, nekad na pitanje ne želi odgovor da zna. Sjaj od plamena u crni dim sagorela, danas ponosna, sutra možda slomljena.
si sklopila, oči si zatvorila. Da mi je bar na tren da prođem tvojim mislima. Kao prah polena kad skine kiša prolećna, noća sam rešio da budeš moja pobeda. Zalud krpiš te bajke, kriju prevare, nekad gubiš sve baš kad želiš najviše. Nekad tek sad napugledaš vrata nebeska, nekad pitanje ne želi odgovor da zna. Evo, čuli ste jednu lepu pesmu, snimljena Ranč Legende. Legende u Ranču Legende, stvarno neverovatno. U Beogradu, ako neko ne zna gde je, to je početak... Ili bolje kraj jezera, u stvari, kad se ide od Beograda. Ne, kažem kako stoje, početak Obrenovačkog druma, bez broja. Da, i onda vidite Legende, sad usput, Legende, nema bez Daše, samo piše Legende, pa skrenete levo, opet nema Daše. Da, za mene je to bilo otkrovenje zaista, ja sam Beograđan cijelog života, nisam znao da postoje ovako jedno sjajno mjesto. Eto, sjajno. Ovo je pogotovo ima lepo ime. Lepo ime, pa dobro. Pa dobro, mene uvek... Za lakšu orijentaciju, kad se krene od grada, pored jezera Ada Cigana, jednostavno pored tog jezera, pa na kraju jezera, bukvalno to je tu, izgleda kao jedna oaza prirodna, jedan park. Meni je bilo neprirodno da menjam pevače, toliko su svi navikli. Pa se, koliko ste vi zajedno sa koncerata održali sa Ivanom? Mnogo, preko 2500 koncerata. To je katastrofa, pa je 2500 koncerata. A mi više, čak malo nismo, mi smo brojili do nekog, da postavljamo, ono više ne možeš da brojiš. Da, to je ovo je, to, pa, bazi ovako, mi radimo 36 godina kao grup. Strava. E, on je od toga bio neki 29, nešto manje od 30 godina, prema tome to logično mislim to je. Da. I ja mogu da kažem samo sve najlepše, zaista. Ovaj, ne, pa to je. Nas vezuje mnogo, mnogo lepih trenutaka zajedno i... Meni je to bio, kad sam čuo da odlazi takav... Pa dobro, mislim, to je, meni to na neki način, ja to ne mogu da, nisam podržavao prvo danas, mislim da to greška, ali dobro, svaka stvar izbora, ja mogu da kapiram s druge strane, da posle toliko godina se čovjek neko želi, malo se zasiti svega, pa kaže, ja ću nešto uvijem novo, drugčije. Hajde u redu, mada mislim da je... Kako Rolling Stones se nisu menjali pevače? Pa dobro, sad to je stvar izbora, je tako da jednostavno nema to neke... A zašto Rolling Stones se nisu imali promjena u grupi, ne znam zašto? Pa nisu imali grupi nijednu pevačicu i harmonikaša. Da, to je da. Kad imaš vercu i harmonikaša, gotovo. Tako da jednostavno mi i dalje radimo, normalno to Nikola Zekić je došao sa njega već četvrta godina kako je sa nama. I to ide lepo, mislim, onako što da kažem, jer grupa, što se dešava da... Kad grupa traje tako dugo, znači jedna firma uopšte, 3-4 decenije, jednostavno, normalno da ima trenutak kad si malo gore, malo si dole, da si to je neka karijera u tom usponu, ali bitno da traje sad, da ne pada ispod neke crte dole. Mislim, mi držimo još uvijek, to je okej. To nisu, imali smo mi, skažem, lepši srećnih dana, kad smo puni po 5-6 dana Sava centra, ovdje kad je bilo odilo to, ali jednostavno, došli su novi ljudi, nova muzika, nova lica, a narod je željen novih glavnih junaka. Jako mi je drago i bitno da trajemo toliko dugo da opstajemo praktično.
jer su mi smo ipak neka muzika koja nikad nije bila u trendu, nikad nije bila na in, što kažem. Mi smo tako neka bila između nešto, ni narodna, ni zabrana, ni starogradska, svega toga imamo pomalo u toj muzici. I onda samim tim nisi ono trendi, što kažu klinci, da, nego ipak je našao neki svoj, neko svoje mesto, kao neka voda kad nađe svoj putić neki do publike i određen deo publike to jako voli, dan danas mi ceni i postoje, a vremenom se stare pesme vraćaju. Pogledaj, ja sam, ti sećaš se. Da. Na, tu smo, mi smo ista generacija, na kraju svaka godina ja sam pravio u Ekspresu lista najuspešnije pop muzika, rock i normalno narodna. Sve. Da. Bilo, jer bilo je hit, bilo pesem. Ja program prošle godine, baš sam stao, rekao, čekaj da vidim, ni jedan hit nema, nema hita. Sve se, što kaže, sve se dobro na staro vraća, što kaže, pesma je na tada. Sve je na staro, ja, ništa. Je, vidimo, i klinci, izlače te... klinci, vidim društvo, tamo sedi neka i oni naručuju, čuo sam, naručuju pesmu, kad sam čuo, na ono, ako sećaš, oči su moje mutno dima, to je, da. Ne znam, kad ja sam bio dete, kad je pevao. Pa, to su klinci, ja pitam, ja nisam ovo izdržim, prošao sam i pitan klince, kažem, klince, dakle, znate, klince, gde su pesmu, kaže, s YouTube-a. Da, da, problem. Otkrivaju se polako, jer sad zaista u nekoj toj krizi, u stvari pretrpanosti, strašno je ogromna ponuda i mnogo se izbacuje, da, izbacuje, fabrikuje pesama. Spotovi neki. I onda nemaju više to neku dubinu i onda se oni vraćaju nečem starom, ipak je, što je dobro, to je dobro. Mislim. Ti ga pronađeš i kažeš, još to je, ne znam, u pesma, ali mnogo dobra, a ono pre 40 godina, mislim, singa na tako. Snova ti si letela i u moje grudi sletela. Bože dragi, što je useli, da mi razum s dušom podeli. Ko u lakoj igri leptira, ja kažem, kad se kaže kralj, što znam ko je, Elvis Presley, da. Pa tu nema Beatlesi, zna se ko su Beatlesi, vrate, Abba, to su ti, Stonesi su nas kralj za rock and roll, to zna se šta je, sve, svako uređen, ti Queen, ne možeš ti da ga svrštavaš, ono pop muziku, to je ona rock. Da, nazvalo ste ovih klinci, to i ne znaju više. Oni imaju pojma. Da, njih ne znaju, da njih te imena ne znače ništa, tako, da, sad imaju svoje od tamo 2000. godine, posle milenijum cijeli. To me najviše iznervirao kad sam čuo da je, da su štampali novi laptop bez ulaska CD, znači oni uništavaju diskografiju. Pa jeste. Pa mi ti mi vas kao autore, pazi, ti prodaješ bre, to se prodavalo, trebao si da snimiš, sećaš se u ono srećno vreme, 3-4 singla da bi snimio LP, tako bilo? I kod narodnjaka i kod zabavne muzike. Pa probno da provoda, kao ne provozi, ništa nema. A sad recimo dešava se to kao što Bora kaže, moj kum Čorba, koji kaže, uzme Flešića ne mali, kaže, evo viš mojih 40-50 godina karijera je stalo sve na malo Flešića. Da, ono. I kaže, šta će, milion pesama sve na tom stane malo i ti kaže, te, to sam uradio. Ono je bilo ranije, naređaš ono po kolom, biblioteka knjige, kad naređaš ono 2 metra knjiga, što ga je to napisao, sad sam to na malo. On mi je dao, on mi je baš poklonio onaj set, ne znam, 12, 13, to je mnogo lepo kad imaš 13. Jeste, ali sve to više, sve je to samo sedem mali. Ma ej, to me nervira. Santimetar, dva. Baš mi džuđu. Onu džuđu staviš je u WC, ono, odvratno mi, odvratno. I tu milion pesama. Kako da nađeš, bre, to? Da, pa to ti je. Ja znam, CD, obožavam, znaš, ono, kad ranije je bilo kad nam počeš da škripio, to je bilo kao neš nekima da šuska malo. Sad, eba. Muzika.
tišina zna da boli, noćas mi je preglasna. Što sam više hteo gore, to sam bio bliže dna. A ti, ti si bila uteha. A ti, s tobom jedan vredi dva. Ej, stani malo, zoro zastani. Ej, bar još malo, čekaj, ne slani. Ej, sve što želim, sutra uzet će. Ej, meni zima, drugo proleće. Evo ovako, imam jedan lepo, a hoću da poklonim tebi i tvoju suprugu, ono, pošto ovo ti to volim, ti to. Da, da, čitavno mi oboje samo. A ovo je sve javno dobro, onda će ovako. Sutra počinje danas. Preporod izdavačka kuća i daš ovo za tebe knjige, da znam da si bio ovde. I što da kažem, uživajte. Ove sve pesme su snimane ovde na ranču. I posjetite, da sad ne iskoristim malo da... gostoprimstvo i svega, da je reklamo, zaista sjajno mjesto kad imate vremena, pogotovo kada je leto, sad dolazi leto, ovdje tu je voda, tu je Sava, ovdje je šuma, tu je priroda, imate čak i domaće životinje koje žele, imali ponije, imate kao mali zoološki vrt, praktično odlična hrana, znači mjesto, za mene je bilo otkrovenje, zato smo i poželjeli da snimimo ovdje neke pesme, da uvek ovečimo ovdje. Da, lepo, lepo uživanje, pa ja sam planirao, rekli su, od 6 će tek da bude kiša, kada ono, mislio sam naprijed da snijemo dobro, jo. Prskaju mnogo ove avioni. Prskaju. Avione slomit će ti krila. Ajde živjeli, da se živi zdravo daš. Ajde, svako dobro. Hvala. Mislio je po cijenu zvezda, slušajte legenda. Od autora bestsellera Ništa nije smešno i Da je bolje ne bi valjalo. Srbin otkriva Ameriku i druge urnebesne priče. Srbin koje kude. Bojan Ljubenović i vaša Laguna. Upoznajte sebe, razumejte druge. Uputstvo za upotrebu za svaki tip ličnosti. Upoznaj sebe i druge. Štefani Štal i vaša Laguna. Foto Luka.
izrada digitalnih fotografija sa svih medija, veliki izbor fotošolja, jastuka, pazli i magičnih kugli sa srcima, snegom, najnovije rotokocke. Sve poklone dostavljamo na kućnu adresu. Foto Luka, Paunova 30 Banjica, telefon 011 266 3322. Restoranu Legenda na Makišu, nedaleko odavde Ciganlije, su jedinstveni, nema u drugim restoranima u Beogradu. S ponosom možemo da predstavimo smočani kačamak, spreman na tradicionalni način, kako se sprema na severu Crne Gore, sa crnogorskim sirom, lisnatim bucanim sirom, krompirom, inače se zove i tučanik jer se tuče dugo krompir, pa se onda sve to smoči u jednu masu sa starim kajmakom i sa lisnatim bucanim sirom. Zovu ga i kumperovi kačamak jer se sprema od krompira, inače najpoznatiji je kao smočani kačamak jer se smoči u moči od kajmaka i bucanog sira. Teletina spremamo je na specifičan način. Spremamo je na temperaturi od 82 stepena i spremamo je 12 sati. Na idealnoj temperaturi, znači sa koju u središtu mesa. Također mogu da predstavim rebarca na kajmaku, koja su isto jedan specijalitet. Upacovana dan ranije, stoje znači u pacu, sutradan su za prodaju, okoštena i jedan od vrhunskih specijaliteta i omiljenih specijaliteta naših gostiju. Svinjska plećka također se sprema na tradicionalni način ispod sača. Tako da danas smo prezentovali specijalitete kojih stvarno nema u drugim restoranima. Svašta još ima, a u restoranu Legenda, pored toga što je vrhunska hrana, odiše jednom atmosferom i ambijentom kakav nema u okolini, bližoj okolini Beograda. Znači, tu je i marina za čamce, tu je reka Sava, tu je zoološki vrt da deca budu animirana kad dođu, ne treba im animator, igralište za decu, prelepo. Treba doći, videti i ne propustiti Ranč Legendu. Pogledajte ovu devojku iz Sombora, pa sad nek mi neko kaže i demantuje da Srpkinje nisu najlepše žene sveta. Je li tako? Tačno. A kako? Tačno. Da, nema to. Tačno. Najlepše žene sveta i samo ko nam je kriv kad smo, ne znamo gdje ćemo, u kom taboru da se... Pa stalo smo negdje u sredini, ali eto, kad osvajaju nagrade, šta ćeš više? Šta ćeš više, tako? Da, tačno. Meni je drago što je ponovo s nama, moja prijateljica emisije, Ankica Utornik-Orčić, humanista, jedna poetesa, žena iz Subotice koja je zrači dobrotom i to je ono što toplinom sa širokog srca, koja je godinama tu u medijima i koja za ovu godinu nagrada gledalaca 76 televizije koje emituju ovu emisiju, to je, pogledajte ovdje, to je ličnost godine. Pogledajte, to je to, ličnost godine, Ankica je dobila kao prava srpska, pogledajte koja je Marija i majka Terezija, toliko je toga ljudima pomoglo da je stvarno zaslužila ovu nagradu odavno već. A dobro, nagrada uvijek stiže u prave ruke i u pravo vreme, izvolite Ankica. Hvala puno. Neka to krasi vaš dom u Subotici. Hvala najlepše.
A isto tako, kad sam već kod deljenja, ima jednu lepo ovakvu, kako da pokažemo iskrenu odanost voljenoj osobi, prepar od izdavačke kuće, izvolite. Hvala. I Bojan, jedna, isto jedna knjiga, op, kuća preporod, izvolite. Hvala. Bojana. Bojana, inače ima 18 godina, završena gimnazija, tako? Tako. I sad treba da upišeš fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. Jeste. I sad ono što je glavno, bile si, počela si se radnju sa Ankicom, tako? Tako. Ankice, počela je sa Vile Vina? Da, prošle godine u oktobru je bio izbor Vile Vina, inače što se održava svake godine na Paliću, na Majkinom salašu, to je internacionalno takmičenje devojaka i malih vilenjaka, ajde da kažemo tako. Da. Zaštitno lice je mali Đukić iz Crne Gore, on je najlepše dete sveta i on je naše zaštitno lice. Aha. Naravno, svake godine se biraju druge devojke ili iste devojke, zavisi od to. Meni, kao direktoru te manifestacije, je bitno da su početnice, znači da nisu već negde šetale, negde radile, negde nešto. I na tom castingu je naša Bojana izabrana da dođe i ona na izbor mis. I naravno, tu smo prve korake napravili. Prvi put smo krenuli zajedno sa ostalih 8 devojaka. I u žiriju gde je predsjednik bila Suzana Mančić, što ima svoju težinu, lepote, elegancije i svega, je pobedila Bojana Mijović. Samim tim što je pobedila, ja nemam licencu da se Bojana može takmičiti van Srbije, uopšte moje devojke da se takmiče, ali zato u saradnji sa Montenegro Top 3, gospođom Ivanom Šćekić, koja je nacionalni direktor, u saradnji sa njom častimo ili Vila Vina časti devojke da idu u Tursku i da se takmiče u ime Srbije. Moram podvući pod srpskom zastavom i u srpskoj narodnoj nošnji da se takmiče i da brane boje Srbije, da su devojke iz Srbije ipak nešto. Ti si inače postala vitez Vina? Da, ja sam u decembru zahvalna. I su trezni otaci. Kako jednom pozoveš vitez, nema više. Jedno kad potegne, gotovo. Da, koja me je pozvala, postala sam vitez vina i rakije. Severnog dela. Ja, kad krene to. Mislim, tamo je vinogor je najbolje. Znači, prvo rakija pa vino, je tako? Da, rakija pre ručka, vino posle ručka. Tako je, tako, Bog da poveda. Vinogor je najbolje, jer vina sa peska su najbolje, to se od uvek zna. Ja ću dodati i žene sa peska su najbolje. Kako da ne? Da. I tako da, eto, imam još jednu titulu i ona što mi je najdraža, da sam prabaka, da će moja praunuka sad ići u školu, to mi je super. Najdraža titula na svetu i tu nosim sa ponosom jeste. A inače, 29. juna sad ću biti u Crnoj Gori kao član žirije za misiju mistera Crne Gore. A, super, super. Bojana, kako je bilo u Turskoj? Prelepo je bilo. Bili smo 10 dana i svaki dan smo vežbali i radili, ali smo imali vremena da odmoramo. Bili smo, hotel je bio prelep, imao je bazen i plažu i družila sam se s ostalim devojkama. To je Kuša Dasiju bilo, je? Tako je, da. Turskoj? Da. Stvarno prelepo. I lepo se pravi, da. Jeste. Super, super. Inače, evo vidite, ovo je fino. Miss Sharma, znači to je Miss 7 kontinenta sveta, to je tradicionalna manifestacija u Turskoj i ti si ovo svoje najšarmantnije. Da. Miss Sharma, to je lepo. Oh, to je bilo, razmišljaš možda i o modelingu malo? Pa razmišljam sad, 1. i 2. jula idemo u Budvu da radimo reviju. To će biti prvi Fashion Week. Da, to će biti prvi Fashion Week. Odlično, da. Jeste. Ovo je to. Sve radimo, da. Nema stajanja. Sad, ona misli, ako je postala mi sarma, da ne treba više ništa dalje. Ne, idemo dalje. Tek sad treba da se radi. I to sve zahvaljujući Ankici, koja je od početka bila tu za mene i pomogla mi, i Ivani, direktorici
agencije Top 3 koja je omogućila meni da odem u Tursku. Odlično, baš fino, baš mi je drago što... Da se razumemo, to je san milion devojaka na svetu stići do svetske liste, svetske piste i... A da ne znači, ćemo tome osvojiti nešto. Da, oni su sad tamo u tim njihovim, što kažu, katalozima i bukinzima i... Da, sad. Oni su stacionari, gospodin to neumorno radi. Pa da. Iz jedne manifestacije u drugu ide. I zato je meni posebno drago što je ona Miss Sharma, naravno... da li bi bila prva, druga i treća, bi bilo previše očekivati, jer ona je prvi put sad krenula, prvi put počela da hoda, koji put učio, to... Da, sve to, polako sad. Ali ovo je, ima veću težinu nego prvo i drugo i treće. Da, odlično. Veću težinu. Super, super. Je li bilo već neki ponuda za poslove? Da. Pa eto, preko Ankice to za već Budvu sad ide, i ide da. Redom. Da, ja sam njen mentor i sad... Da. Super. Imaće posla uvijek za normalne osobe, to je sjajno. Imam još jednu devojku, Alma Zukić iz Bosne, njoj sam isto mentor. Ona je prošle godine bila Miss Elegancije i Miss Fotogeničnosti. Da. I druga pratilja. Uglavnom, vi ste slobodno, evo gledam i svi koji ste tu, javite se Jankici, javite se nama u emisiji, pa ako imate možda neke zanimljive predloge i poslove. Svakako, ja, evo, ako ću da dozvolite 3 sekunde, ja pozivam devojke iz cele Srbije, pozivam ljude dobre volje koji hoće da pripomognu takvu jednu manifestaciju gde možemo devojku da pošaljemo. Sigurno. Da se sazna za Srbiju, da se sazna da nije u Srbiji sve tako loše kako se priča, nego naprosto da ima ovako lepih devojaka. Zato ja pozivam devojke, nek me zaprate na Facebooku, Ankica Litornik-Orčić, ili na Instagramu, Ankica O. Ja sam inače izdala i knjigu, zove me Hrabra. Ako vas interesuje kako može biti hrabar čovek i kako može prevazići milion stvari u životu, pa čak i stići do ovoga danas, do ovih godina, rado ću vam pomoći i izići u susret. Tako je. Ankice, Bojana, mi se vidimo i nadam se ćemo proslaviti još mnogo, mnogo ovakvih lepih titula i sva šta će biti to, možda će da bude i misli u ovog, nikad se ne zna, je li tako? Nikada nema. Upornost završava fakultete, upornost pravi dobre futbolere, upornost pravi mislite. Ništa bez dok se ne oznaje čovjek, ništa. Nema dalje i ja te želim puno uspeha i hvala. Vidimo se. Thank you.
neka tu planina, moja stara ljepotica, tu Milica, cura fina. Još me čeka nesrećnica, tu Milica, cura fina. Još me čeka nesrećnica, neka ova noć potraje, neka nema kraja. Svirajte mi samo pjesme iz mog zavičaja. Svirajte mi pjesme koje bude sjećanja na Milicu ranu moju, njena oka dva. Svirajte mi pjesme koje bude sjećanja na Milicu ranu moju, njena oka dva. Tu dolina, tu me otac, majka čeka, sve pitaju za svog sina. Kad će doći iz daleka, sve pitaju za svog sina. Kad će doći iz daleka, neka ova noć potraje, neka nema kraja. Svirajte mi samo pjesme iz mog zavičaja. Svirajte mi pjesme koje bude sjećanja na Milicu ranu moju, njena oka dva. Svirajte mi pjesme koje bude sjećanja na Milicu ranu moju, njena oka dva. Po prvi put u emisiji Pod sjajem zvezda jedna akcija pronalaženja dva dečaka koji su nestali 29. maja u Apatinu. Kraj Dunava su bili, igrali su se i od tada nema Bogdana Patrika, 10-godišnjeg učenika, i Antonija Miškovića, 9-godišnjeg učenika. Oboje su učenici osnovne škole Žarko Zrenjanin u Apatinu. Tu je Bogdano, tu je Patrikov otac, moj Bogdan Slobodan, radnik iz Apatina, i naš prijatelj stari Zoran Obradović, inače vozač također iz Apatina. Slobodane, kako se to sve izdešavalo? Pa 29. maja kad su došli iz škole, igrali se malo po kući, pa su otišli do Dunava. Mi nismo znali o tome ništa. Tako kad je počela kiša, 25, tako počela kiša. Kad je stala kiša, bilo je 7 sati, mi smo onda tražili djecu. Nažalost, djeca nisu bili nigde. Tražili smo sudan gdje je to naše nasilje malo. Jeste, su svi obavešteni koji trebaju i SUP? Da, da. Došli su svi odmah na licu mjesta to. I od tada, gubi kako ide potraga? Trag, to tražili smo u vodi, jer su bile tamo bicikle, patike. I to već smo tragali samo u vodi. A mi sumnjamo i da su možda i oteti. Pošto slagane su bile patike, što po običaju oni ne slažu nikad stvari. Vi vidite na slici dečake, pa eto, pogledajte, tu je i telefon. Tu je i telefon, javite se odmah ako nešto čujete, bilo kako u slučaju. Vidite, javite se bilo odakle, ali nadam se da će ovo biti uspješno i da će ova emisija koja ide na 67 televizija širom Srbije i regiona. I najlepše bih vas zamolio, pogledajte ove slike dečaka. Emisija ide sa reprizama, 148 emitovanja ima nedeljno, i nadam se da će uspjeti. Tako. Da ćemo uspjeti koliko toliko da pronađemo. Tako. Šta ti misliš, Zorane? Pa ja mislim da ako bi se ikako moglo da apelujemo na ljude malo, da ako imaju neke sonare, imaju dobru volju da nam dođu, znači da pomognu, da pretražimo to korito Dunava, ako su u Dunavu, znači mi ne možemo čekati da se neko javi.
mi moramo da tražimo i dalje potragu. Mi idemo i sad, ali samo nas trojica, niko više ne traži. Svaki dan smo na vodi. Svako posle podne. Ali nas to malo. Nemamo sonar, nemamo sa čim da to obilazimo. Da, ovo je inače apel svim odgovornima ljudima iz MUP-a i svuda, pogledajte da pomognemo ovim ljudima i ribarima i svima. Kogod ima neku, mislim, kogod ima dobru volju da dođe, da pomogne, se javi na broj telefona, mi ćemo sačekati sve lepo, znači da. Da ponovim ovaj broj, vidite, 063-8282-184. Još jednom, 063-8282-184. To je broj, kontakt telefona i nadam se da ćemo... Za bilo šta, da. Za bilo šta, javite se, sve informacije, koje god dečaci, vidite njihovu sliku. Ima već dosta dana, nije to malo dana. Da, 17 dan. Pa. To možda su i oteti, sve je moguće. Tako je. Ali... Nije se niko javio, a ovamo nismo nikog našli, tako da neizvesnost je to tamo. Nadam se da ćemo nekako uspeti sa ovom našom akcijom. Mediji su tu s nama i nadam se da ćemo uspeti da ponažemo ove dečake, Bogdana i Antonija. I isto apelujem i na ostale sve medije, novine, širom, pa i televizijske stanice, da se priključe ovoj našoj akciji, da objave ovo, mogli bi da objave i druge televizije, ne samo ove. Jel, ovo je stvarno redak slučaj da se ovo desilo bez, evo, koliko je već dana prošlo, 16 dana. 17 dana, ipak nije malo. Nije. Nije malo, ali ne smemo da gubimo nadu. Ne, nadu nećemo izgubiti. Da gubimo nadu. I pogledajte vi, gledalce, apelujemo sve gledalce širom Srbije i regiona, tu je telefon, tu su slike čaka i javite se za one koji možda slabije čuju ili ne vide ili ih koji ne vide, koji su čuli nešto, još jedan da ponovimo broj 063-82-82-184. U Apatinu se sve ovo desilo, a isto tako molim i one Apatin grad, koliko ima stanovnika? 7-8 hiljada, ja mislim da i u Apatinu mogli bi malo više da se angažuju, a ne ne samo tri čoveka da se bori sa Dunavom, Dunav je velika reka. Tako je. Stvarno je opasna i stvarno da se ne dosi još nešto. Ali nadam se da će se sve desiti na bolje. Na bolje, tako je. Što kaže, ako Bog da, bit će sve kako treba. Tako je. Mi se pacijent vezda, idemo dalje. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod sjajem zvezda, ovde iz Legende, tu je s nama i Daša iz Legenda, pa u Legendama. Uživali ste u muzici, ovde imamo našu Miss Sharma koja je stigla direktno iz Turske ovde. Ankica, Neša Lutova, sam se podsjetio da su Crna Gora i Srbija nekad bili braća, dva oka u glavi. Sada uvek, kad se sretnu, uvek posle jedno oko ostane obavezno. Znate, nema više to, teško, Boga mi. Teško, Boga mi. Nadam se da je bilo lepo, da smo se fino zabavili i opustili. Sutra je novi dan, volite se ljudi, zdravlje se gledali, svako dobro, kako je pričao nekad Minimax. Ćao, nema više, još jedna pesma za kraj. Vidimo se za 7 dana. Živjeli. Zoro moja, Zoro, igraj sa mnom, Oro, skoči Zoro i poskoči, ljubit ću ti crne oči. Zoro moja, Zoro, igraj sa mnom, Oro, skoči Zoro i poskoči, ljubit ću ti crne oči.
svaki list sa grane kao lovčeni berane. Ljubomoja, ljubovolje ću te ludo kao svaki list sa grane kao lovčeni berane. Za očima tvojim moje oko žudi, uzmi more i planine, samo me poljubi. Za očima tvojim moje oko žudi, uzmi more i planine, samo me poljubi. Svijetlu majsku zoru kao moju crnu goru. Nado moja, nado, ljubit ću te rado, ko svijetlu majsku zoru kao moju crnu goru. Za očima tvojim moje oko žudi, uzmi more i planine, samo me poslije.